I bez obzira koliko imate posla, opet kad se malo pošalite s društvom, sve se lakše podnosi. I ova pandemija, jako malo je se družilo, da se malo više druži i odmah je lakše. Normalno. Vjerujte, psihički je opterećenje. Šta kaže suprug, nije šala, evo. Nije šala, evo, jer ovdje tako lijepo ovako dobijete. Ne dobijem boja, ali dobijem miris vuka. Da. Rafting je tu, nekisnim, lijepo mi. Do sad smo na veslu. Žena mi neka daj da, neka mi daj da jedem. Maka, šas. Ja, na primjer, kad se radi ajvar, kad pravimo turu ajvara, iz pepa toka ima i ostane, nemaš nikad svaki, ono, uvijek ostane. Ja onda sam nekako malo jutro prijavno pa zavarim mlijeko, ono. E tako ja u šeću. Aha, da. Ja, opere. A žena mi dopusti, kaže, ti si veslo, ja kad krenem, tako me ide, pa ja sam najdem pravo. Ne treba prati šeću. Pa ne treba, još jedna pomoć. Ne treba, mi nijema da ja, taj ne daj. U ovo doba godine skoro da ne možemo proći nekom mahalom ili sokakom, a da ne osjetimo miris pečenih paprika, pekmeza, ajvara, jer sezona je pripreme zimnice. Iako salate, džemove i sve ostalo možemo kupiti na svakom koraku, ipak ono domaće koje sami napravimo nema cijenu. Potvrdila nam je to i naša današnja sagovornica Muhiba Murić, koja nas je sa suprugom Zijadom dočekala u svom dvorištu sa mirisima domaćeg čuveča i domaćeg soka, što nas je nakratko vratilo u djetinjstvo. Pored njihove svestranosti, ostali smo oduševljeni i njihovim raspoloženjem, kao i brakom kakav bi svako od nas poželio. Sa nama je bio još jedan bračni par iz Tuzle, Pirić Đenana i Hazim, koji se već 30 godina bavi pčelarstvom. Ali njihovu životnu priču ispričat ćemo vam neki drugi. Ovoga puta pogledajte kako Muhiba i Đenana pravi đuveč. Ja se sprema za nastavimo ulje. Salting. I prvo ide luk. Luk se proprži. Kad propržimo luk, onda ćemo dodati mrkvu. Pa ja upravo. Kad propržimo, stavit ćemo mrkvu i da se one malo proprže i poslije toga dodajemo paradajz sok. Mm-hmm. Paradajz mljeveni. A je li pravite ljuveč po nekom svom receptu ili je to neki tradicionalni recept možda od nekog starijeg od vas, od prije? Pa i majka je pravila isto ljuveč po svom, a ja sam ovo nešto smo izmijenili. Nešto smo malo ono po starinskom, malo da smo educirali se, inače smo išli stvarno na edukacije, gdje god je bilo koja edukacija, išla sam, nisam izbjegavala, što se tiče proizvodnje džemova, salate ove koje kakve, pasterizacija, baš smo stvarno išli, nije mi žao, ovo je se sve, što kažu, unapređenje. Tako da bi svima preporučila, kogod može iskoristiti priliku, ako bude neka edukacija, evo sad i mi imamo kroz projekat, držimo jednu radionicu u ponedjeljak. Pozivamo građane koji zainteresovan, radionica će biti ovdje održana. Da. Isto radimo pasterizaciju, pa ko je zainteresovan nek vidi. Mnogi znaju, ali eto, nije loše ni ponoviti znanje i nešto novo naučiti. Da, to je svakako jedna korisna informacija i za naše gledalce. Koje ove sastojci koje koristite, je li to vaše domaće povrće ili uzimate možda od nekoga? Uglavnom je domaće. Da? Mi inače ne prskamo ništa. Ako bude nekad da se osjeti potreba da se prska, nekad napadnu insekti, nekad plamenjača, onda mi prebjegavamo, koristimo žaru. Koristimo žaru. Gavez, ima preslica, salim u plastenik, kadificu i onaj osio. Tako da sve ima svoje. Žaru, recimo, ako stavite 24 sata, ona se koristi za prskanje insekata. A kad duže stoji, otprilike 40 dana bi trebalo da stoji, onda je to kao dubri. Da. Uglavnom, gledamo da se ne prska. Do krajnje nuti. Onda ovako od roštilja i ovo kad radimo, koristimo sve drvo bukovinu, tako da i ovo možemo reći organsko i njega možemo koristiti.
Pepeo smo isto koristili, primijetili smo u sadnji luka, napadni lukova mušica. Međutim, mi smo slučajno tako muž prsku, ono, kad napravimo lijehu i tako, kad tek počinje luk smica, onda bacamo to, taj pepeo, da, i primijetili smo da smo sustili mušicu. I sad tako svake godine radimo sa pepeom i onda one zaperke od paradajza, recimo, što trgamo i to između ovako bacamo između luka i vidjeli smo stvarno da ima jako veliki efekt. Da, da. Evo, rekli ste nam da se ide prvo luk, zatim mrkva, sos, paradajz. I onda paradajz ubacujemo i onda ćemo morat malo duže sačekat da to propuha. Da. Onda dodajemo i patlidžan i papriku. Čekamo da uvre do određene gustine i onda pakujemo vrelo u vrelo. I to je ta sva procedura, ali dobijete jako dobar proizvod. Prosto, ovdje paradajz, onda ćemo ovdje. Ja. Dakle, kad se skuha to sve, onda to pakujete gdje? Pakujemo u vrele tegle. Da? Pa ovaj, dezinfikujemo tegle, stavljamo u ovu u pesnicu. Da? Vrele. Moramo vrele tegle, vreo proizvod, tako upakujemo, zatvaramo, popakujemo u gajbice, pokrijemo stoljnjakom i tako ostoji, ohladi i to je gotovo. I to će ubrzo i otići, jel tako? Pa hoće. Hoće, ima, već smo napravili dvije ture, mi to kažemo ture. Uglavnom, stvarno se traže ti proizvodi. Imamo već stare kupce na ruke, nam recimo po gajbu napravimo i uzvučemo i onda i na sajmove ovako to podnesemo. Mi smo zadovoljni. Naravno. Sve ono što proizvodimo i mi sami konzumiramo, tako da je dokaz svega toga. Zato ste vi tako možda svi pozitivni i veseli, zdravi, jedite domaći. Ja sam pozitivan, ona je negativna. Svi ste, boga mi, ne mogu reći da neko nije, nema šanse, ni slučajno. Mislim, reći, valja meni, da sam kasnije. Eto, ova šala ovako i održava što te svijete. I bez obzira koliko imate posla, opet kad se malo pošalite, lakše je. Sve se lakše podnosi. I ova pandemija, jako malo je se družilo, da se malo više druži i odmah je lakše. Normalno. Vjerujte, psihički je. Šta kaže suprug, nije šala, jel? Ovo nije šala, ovo, jer ovdje tako lijepo ovako dobijete, ne dobijem boja, ali dobijem miris luka. Da. Rafting je tu, nekitnim, lijepom. Do sad smo namjeslali. Žena mi neka daj da, neka mi daj da jedem. Svaka čast. Tako, lijepo mi, divno mi. Nemate se na što požaliti. Ona ode u čašu i gleda se na kafu, ja ovako ostane, meni i dostaje. Ali vi ste na raftingu? No, pa napadne ona mene kasnije, što je odmah ovako lepo. Kad dođeš do Neuma i razlade se jedno. Hadi, se pristaje namo. Što bi rekli, jel nije to zarane? No, nemoj mu hiba, jel? Muke mu. Uglavnom, nalazimo se i sa tim idejama, stvarno. Ako on predloži neku ideju, onda ja podržim, ako ja neku ideju dužim do ideje, onda i on je tu. Da. A što tiče same proizvodnje, kad smo tek počinjali, imaju običaj reći može li se živiti od toga. Nema govora, stvarno jako velika su ulaganja i u plasteničku proizvodnju i ovu proizvodnju, tako da je jako teško. I onda sam imala punu podršku od njega, inače ne bi mogla sama. Ni financijski, ni fizički, jako je teško. To je za svaku pohvalu. I bitno je, i zapravo najbitnije možda. Najbitnije je da ona ima radnika koji ne plaća, desne ga prijatelja, pensioner. A Džonana, vi ste mi se nešto ušutili, isto od kod vas tako? Isto je to tako, isto je. A zato i vi šutite, ko veli da se ja ne žalim. Vada, idemo, vada, idemo. Tako je, to mi žene smo uvijek opasne. Ja, dobro, mi smo... Kontala sam. Kad odemo na teren, na pčelinjak, on ide na jednu stranu, ja na drugu. Nađemo se negdje u sredini, završimo posao. Jel se i vi najbolje nađete kad je penzija? Pa tu je, na sredini.
Penziju ne može ni suša ni lije dobiti. Ona je zaštitna. Tolika je, tolika je. Hud je penzioner. Kolika je, daje, samo nek dugo traje. Tako je. Dobro, znamo se mi otići i na Javorje gore i Janje okrenuti, imamo mi gore i prijateljice. Zibu i Šarifu. Ja, gore imamo dvije članice. A volimo i Arakeno, nije to samo ja. Imamo gore, bitno, jel da? Ja, imamo gore dvije članice. Dakle, uspijete ovaj, pored ovih svih obaveza, uspijete naći vremena. I za to, za uživanje. Znamo mi za to. Tako i treba. Neka žena ugasi vat, nekad nestane i drva. I onda se otvaramo. Valja ići u nabavku drva. Evo, sad ćemo mrkvu. Sad mrkva. Jer njoj treba malo duže, zato nju odmah stavljamo. Ali ipak raskuha se u paradajzu, kad se paradajz doda, lijepo se raskuha. Dakle, i mrkva je domaća, jel' tako? Je. Mrkva, paprika, paprika, paradajz, sve. Sada to mazda ona. Reka se mora recimo i dokuniti. Ne možemo mi sve ni proizvesti. I napravimo na klinac. Onda, kogod se može kupiti, kupujemo od svojih saradnika. Da, da. Tako da, opet je sve zdravo. Pa zato ja i pitam, jel imate vremena pored svega ovog i još za neke druge stvari? Jer pretpostavljam da je baš puno obaveza da nekad nešto i ne stignete. Ima, jedno sam misli, tri put sam misli ići na panonu, kao nisam jednog, ali ima... Kao nisam misli o tom. Dva put smo prošli onda kravinenke i kraj panonike. Ali je slijepa na avdu. Ljepšu ti je na Javorju. Nađete vremena, nađete. Moraš te voditi, budi. Drugi smo da nama više nismo, kako kaže, zavisni od ovog da mi od toga vidimo. Da. Ovo nam je, ima priroda, a nije da nema, niko ne bi dao žaba da radi. A evo, ako smijem pitati, čime ste se bavili prije nego ste krenuli s ovim? Ja inače nisam radila nigdje, nisam ni dana, nemam radnog iskustva. Da. I onda smo nekako došli na ideju, u stvari to je njegova ideja. Plastenik da nabavimo ono samo čisto za sebe, da bude hobi, ali eto igrom slučaja hobi dopalo, se nas, u veliku ma je, ja, dopalo nam se stvarno sama ta proizvodnja. Jako je. Radi, a da hodam. Ja. Eto mi skoči mi nam. Ja, drugčija je puno proizvodnja što tiče plastenika i vani, tako da je nama nešto bilo interesantno. Da. I nisam se pokajala ni jednog trenutka, je da je velika obaveza, ali nema ništa bez obaveza i bez posla. Da. A i nama je ovo lijepa rekreacija, odemo u gradatac, odemo u konjuh, po konjuhu. Bolje znam konjuh, no oni gore mještani. Da vam prvo kažem, suku da idemo, hodamo. I meni je predlagala, htjela da mi da, da počnem i ja pčelare, pa ja ne mogu. A ja ne mogu paradajz. Ja ne mogu od ubo da pčeli. Nisam alergična, ali eto nešto. Plašite se, jel? Ja. Ja, mene zatrukavaju, kaže, ma žeće Hercegovka motiku, neće motiku, ja sam je bacila, meni ne treba motika. Ali je tako lijepo što se bavimo različitim poslovima, i pa kad dođete na sajam pa imate stvarno neku ponudu, ljepše ih pogledat. Imamo pet pokretnih naprava, sve su stvarno jako... Osjećeno je prilično, kako je vrijeme teško, stvarno dođu, obiđu, kupi se. Mada se ne može uporediti sa prijašnjim, stvarno, dosta je omladine otišlo. Ja imam običaj da kažem, onaj, inače su nam ko stariji naraštaj kupovo, ali sav taj narod koji je stariji kupovo, on je nosio omladini, da omladina jede. A sad ne smije da kupi, recimo, ne smije star ni slatko, ni slano, ni masno. Nema omladine da nosi. E onda dođu dijaspora,
svi se busaju u prsa, doće dijaspora. Dobro, ali opet naš narod kupuje njima. Ja. Kao poklon nose. Da, da. Ne nosi sad na stanci, zabranjeno na granici. Znači, dijaspora je dobra, oni dođu uzme gajbe gdje neće. I nije problem, ali oni imaju problem da prenesu preko granice tamo, to je veliki problem. Da. I onda dijaspora je poželjna. Pa smo kupili oni pare u nešto u Bosnu i to je dobro. Sad ide paradajz, jel' tako? Jes. Yeah. Znate, luk i mrkva se prvo moraju malo onako popržit, yes, pa onda se, preko toga ide. Da bi se mrkva malo razmekšala, da, da. Nek prokuha i onda ćemo postepeno još, imamo patlidžan i papriku. Da. Sve. Otprilike mi smo neki stavili 2 kg luka, 2 kg mrkve, da. 10 kg paradajza. Da. Paradajz ogulimo i samelimo na mašinu za mljevenje mesa. Mm-hmm. Paprike izražemo onako od prilike, patlidžan isto. Patlidžana smo isto 1-2 kg. Mm-hmm. Paprike od prilike 8-9 kg. Da. Sve to sastavimo. I kad se ukuha dobro, bit će neki 25 možda tegla po kilogram. Uh-huh. Sad imamo jedinstvenu priliku da vidimo da muž sjedi i odmara, a vi ste ga zamijenili, jel tako? Da ne bude samo on pati. Da vide gledaoci da vi nekad i odmarate. Da nije uvijek hudo muško. Hudo muško, do sad bilo. Do sad bilo. A onaj moj gore samo zauzeo fotelj. On danas sad odmara, jel tako? Pa ne. Ja u to se neću da miješam. Uglavnom ogulio je luk. Ne bi se svaka čast. Ne bi se mi ja miješao, daju mi da miješam. Yes. Tako je. Daju kaj veslaj. Mene su dali najteže da plašim kaj luka. nije ni to lako, Boga. Nije. Znamo mi to. Ljut, crveni luk. I ja bi plako, ali ode mi kazan onda. Za sve ima izgovor. Pa znaš da to tako. Eto, uglavnom ti sastojci idu i na kraju stavimo malo bibera u zrnu. Da. Inače ne pribjegavamo ovako začinima koje kakvim da stavljamo. Ni bosioka, ni ovi, ni ruzmarina, jer ne znate u što ćete staviti, na primjer. Sad da, ovaj đuveč u nešto ne godi. Uh-huh. Tako da ja ne stavljam, samo eto posolim, uh-huh, malo bibera u zrnu i to je to. Konzervans uopšte ne upotrebljavamo. Uh-huh. Dovoljno je kad se napravi vrelo, u vrelo upakujete u sterilizovane tegle, tako da je sasvim dobro. Znači vreo đuveč ide u vrele tegle, jeste, u vrele tegle. I koliko vam vremena treba otprilike, rekli ste nam da ste sjeckali te paprike i to, jel tako? Jeste. Koliko vam vremena treba? Pa eto, mi smo jutros, možda za sve četvere smo rezali, jedno sat i po. Jer paradajz, dangubno je paradajz, stvarno, mora se ugulit, pa tek onda samlje. Da. Kad ima dosta ručica, brzo mi ide. Brzo. A ovako nama treba po 2-3 sata, recimo, pripreme i onda sve jedno po jedno stavljate, vidjeli ste eto kako ide. Otprilike neki 2 sata treba sigurno i u šerpu kad se sve stavlja. Ma lijepo je to, samo što evo kiša počela padati, tamo moramo i na panoniku otići. Ja. Što si zapo za panoniku? Nije samo tri puta čovjek godine, zato spominje. Ne bi ni to da ja nisam rekla. Ajmo, reko ljeto nam prođe. Malo smo jaču vatru sad stavili jer paradajz je hladan, sad opet ponovo da potjera. Da, da. Dovoljno nekih 10-15 minuta bit će dovoljno i onda ćemo i ovo ostalo staviti. Sad nastavljamo sa đuvečom, sad ubacujemo patlidžane. Ja sam malo ogulila, malo ono prošaram da ne bude baš kora, ona previše kori.
pola je oguljen, pola onako. Mm-hmm. I onda... I koliko ide tu patlidžana? Sad smo ovdje stavili opet 2 kilograma. Ja, mm-hmm. Kao luka i mrkve. Da. Znate, sad idu paprike. Evo sad, stavit ćemo malo i ovi roga. Aha, i to malo. Crveni i žuti. Mm-hmm. Odlično. Neka je karema. Ima jedna zelena. Neka je. Evo. Dakle, crveni, zeleni i žuti, jel tako? Jeste. Lijepo je pogledat kad je šarena. Jes. I je li to to? Od to sastojaka je to, od to, sastojaka, to je ima sve. Ima začin. Od samo još bivera donijet i... Mm-hmm. Mm-hmm. I dakle, to sad kad sačekamo ovaj, da bude skuhano, onda yes. ćemo da pakujemo u tegle. Tako. Na kraju ona mene biber da mi stavi biber i gotovo. Evo, sad ćemo i biber. Dobro je. Od prilike jednu šaku na ovako punu količinu. Ne, ovako je na šaku šaka, meni šaka, tam sve na šaka. Ovako, to je gotovo, jel' tako? Jeste gotovo. Sad ćemo pakovanje. Aha. Vidjeli smo tamo, vi ste pripremili te poklopce, tegle su u rerni, jel' tako? Tegle su u rerni. Da. Sterilizacija je završena. Jeste. Pakovali smo na razne načine, što se tiče ajvara, džemova, sve bacanje u vodu, najbolje su ove kaškice. Aha, aha. Eto, to smo iskusili i da. Ovo je nešto najbolje. Probali smo i sa kutlačom i svakako, ali nam se ovo najbolje pokaza. Eto, sad ćemo pakovati. Ovako. To ide jednostavno, jel tako? I vrele tako zatvoriti. Uh-huh. Čak se može, ne samo kao đuveč, može i ko sataraš se pojelo. I koliko dugo to može stojati tako kad zapakujete? Pa može, može dugo. Možeš. Da ja, štiri. Evo. Kad se zatvara, unazad okrenete poklopac i tek onda zatvarate. Aha. Aha. Da mi evo vidite kako je. U neka jela ne ide, ne idu koje kakvi začini što bi mi da, stavili. Da. I onda bolje ovako jednostavnije ostaviti nego... Kad zapakujete, tako gdje je najpoželjnije da se drži to? Ovo se mora ovo pokriti sve i da stavi da prenoći. Ostavimo da stoji od dekama, ovako, krpama, ispod, da. Ispod stoljnjaka stavimo da se ohladi, najbolje do sutradan i onda pakujemo, pošto mi imamo tamo ostavu, stavimo u tamnom prostoru, najbolje je hladno, tamno. Da smo je dobro odradili okolo stiropol, tako da i čitavo ljeto kad su one najveće vreline imali smo jako dobru temperaturu. Ništa nam se nije pokvarilo. Ono, kad prenoći na 3-4 sata otprilike, to uvijek ovako i pokupac ovaj u
uvuče dole, yes, da. Ako napuha tegla gore, ne valja. I pokopci ne treba koristiti stare. Samo nove, 10-15 feniga, pokopci. Uvijek nove pokopci, ne bi nikom ne poručio. Stare pokopce bacati. Novi. Obavezno. Možda je jednokratni, kogo to greško pravi svako. Pa napravite, na primjer, kilogram ajvara koji košta 10 maraka i radi ono fening i povi. Zbog pokopca, jest. Mako zna da se pokopu. Kad ima dvije ručice, rad je... Zašto stoj, ili tako? Ja mogu samo reći da ovo... Tako fino miriš? Lijepo, ljuku su lijepo. Možete sad odmah i probati ako hoće. Ja, na primjer, kad se radi ajvar, kad pravimo turu ajvara, iz pepa, pa ako ima i ostane, nemaš nikad svaki, ono, uvijek ostane. Da. Onda sam ako malo djeteko prije, ono, kad zavarim mlijeko, ono, e tako ja u šeću. Ja, opereć. A žena mi dopusti, kaže, ti si veslo, ja kad krenem, ovako me ide, pa ja se najdem pravo. Ne treba prati šeću. Pa ne treba, još jedna pomoć. Ne treba, no, ne treba da, pa i ne daj. Sam uzmeš. A po, nema ja to, nekako, najukusnije to. Mhm. Ja ne može kaška doći, može prstima. Ja. A to je prije, kad se mlijeko kuja, uvijek ono se zagori ono nekako. Najslađe je tako, jel? Tako i ovo, ne zagori, hvala Bogu. Ima se morao vas taj var, a ono što ostane, a bude mi nekako interesant. Osim ako nije ljud, ako ljud nije mi interesant. Ne idem. Žena mi je ljuta, još i lajva. Ako ljud dobijete, znoj. Treba do vrha upakovati, jer... prilikom hlađenja povuče dole i ako ostane zraka, zna se pokvari. Uh-huh. Zato preporučujem da se uvijek do kraja ne puni tijeg. Sirup ovaj, kada se pravi, sokovi. Zato ovo što postoji ovako, kad se spakuje kaj po deke, sam čuješ uvijek nakon trenutku iđe. Povuku dole. Da. I mi kad naspijemo te ovu pašu, dobra se naspije, bravo. Sutra dan kad dođemo, sok je do ovdje. Uh-huh. Zato što se stisne i povuče ovako. A to pot se širi i bude topla. Čim se ovladi, on stisne i povuče. Povuče, da. Samo kako ono. Da vam se zahvalim što ste nas prvo primili i ugostili i što ste nam pokazali kako se sve ovo priprema, što ste nam dali ovaj informacije i o vašem udruženju. Hvala svakako i vama, Dženana. I tamo kad smo bili u Plastenicima, htjela da vam kažem, vas sam zaboravila, da budete puno godina svi živi i zdravi i da nastavite s ovim radom i želim vam puno sreće i puno uspjeha. Ako Bog da, i vi s nama. Ako Bog da. Neko da ne ovaj zato, ne da vam pazi ne ima. Hvala i dobro nam došli u svakadu. Hvala vam puno. Kako smo čuli od gospođe Muhibe i gospođe Dženane, njih dvije su udružile svoje svestranosti i odlučile osnovati udruženje građana Tisa. Pored toga što smo naučili kako se pravi đuveč, snimajući ovu priču, vidjeli smo i kako izgleda lijep brak, lijepo prijateljstvo i lijepa poslovna saradnja. Mi im želimo puno zdravlja, puno sreće i još mnogo godina uspjeha.